Paulo é aqui. Passada. Colo. Tsepai. Čestitke, bravo, svaka čast. Dobro večer, dragi moji gledalci, dobrodošli još jedno izdanje emisije Pesmu za dušu. Sa moje desne strane, a sa vaše leve strane, bliže srca, mogu slobodno kažem, najbolji orkestar na svetu, Dragan Ćirković Ćiraj i njegovi momci. Hvala puno, dobro večer svim gledalcima. Drago mi je da posle neke pauze od dve godine, ponovo smo zajedno. Mi smo radili, boga mi, nekih 15 godina zajedno u emisiji, a što ne bi moglo, pa tamo vamo, ali smo se družili i na svadbama i veseljima. Tako je. Ja bih te sad zamolio... Što ne znači da se nećemo družiti dalje. Mi dalje se družimo, normalno, po svadbama i veseljima, to se podrazumeva. E, ali znaš šta sam hteo da te zamolim? Da mi predstaviš sve ove momke po imence, ovako, muzičare koji s tobom sviraju večeras. Harmonika, Dragan Pici, Peđa violina, Elvis violina, treća mala violina, moj sinovac Danilo, Daniel Burić, Muja gitarista, Ferčo saksofon i moj bubnjar Darko. Dakle, odabrali ekipu. Odabrano, sve čestitke, sve čestitke. E, pošto je
Peđa, čini mi se da je Peđa malo više od Elvisa. Ili je to stolica u pitanju? Ne, stolica je u pitanju. Ili možda on hoće da bude prva violina, a Elvis da bude druga. Pa nekad je ovaj nekad prva, je nekad, ovako, nekad da. Ali specijalno, Ćiro, ako se ne ljutiš, za njih dvojicu, pošto su prvi put ovde u emisiji celoj, nešto od mene za njih, jel može? A što ne bi mogo? Gledaj sad ovo. Epepe! Jao! Veliki aplauz za velike zvezde, Snežana Đurišić! Hvala, dobroveče, hvala. Sneškice, puno mi je srce kad tebe vidim u emisiji, zato što znam da će biti dosta lepe i kvalitetne pesme. Zajedno sa tobom i sa našim sledećim gostem, koga hoću da najavim, proveo sam mnogo, mnogo vremena, na raznim veseljima, na raznim svadbama itd. Proveo si pola života. Jeste, tačno. Proveo sam pola života. Jako sam srećan bio što sam bio vaš drugi prijatelj. Stoga, dobroveče i dobrodošla. Hvala ti, bolje te našla. Hvala vam. Naša publika, je li tako? Naša publika. Mi gledam jednu sugestiju. Samo izvoli. Gledam ovaj natpis ovde, odnosno ime ove emisije, naziv ove emisije, Pesmom za dušu. Što misliš kad bi se to zvalo Pesmom za našu i vašu dušu? Obzirom da ja u ovoj tvojoj emisiji uvek prvo pevam za svoju dušu, a onda i za dušu svih onih koji vole muziku. Vidiš, jako je lepo, direktore Šljivića, ovo je za direktora Šljivića, dakle, da promenimo naziv emisije. Nije loš, od nove godine može. E, ajmo da čujemo prvu pesmu s tvoje strane, pa da najavimo našeg sledećeg gosta. Velika zvezda je u pitanju. Izvolite, Snežana Đurišić.
Izvoli, pozicija broj 1 za tebe. Po aplauzu vidim da ćemo se provesti jako lepo. Po aplauzu vidim da ćemo se provesti jako lepo. Naravno, uvijek je tako bilo. Tako je bilo, tako je pravo si. E sada, rekao sam, večera stvarno dve, mogu slobodno reći, naše najveće zvezde. U pitanju je Šerif Konjevi! Šero, moj dobri prijatelju, dobroveče i dobrodošao. Hvala ti. Dobroveče i tebi. Prije svega dobroveče svim onima koji nas gledaju. Pozdravljam moju dragu koleginicu Snežu. Hvala Šero, dobro nam došao. Puno godina i volim i družimo se. Možeš zamisliti da nikad ja i Sneža nismo došli u konflikt. To je nemoguće da pjevači ne dođu u konflikt. Nema ni razloga. Kada su dobri pjevači, oni nikad ne dolaze u konflikt. Mi uvijek dolazimo u konflikt sa onim malo slabijim u svojim zanatima. A dobro, to je sve do čovjeka. Kad se bolje razmisli, mi smo u stvari uvek u konfliktu. To je sve do čovjeka. Ovom prilikom želim posebno pozdraviti gospodina Mister Jona. Čujem se ja sa njim danas, kaže meni on, ej, javio mi se Šerif, kaže, ide negde sa Snežanom u neku emisiju, nema pojma koja je. Pa rekao, kod mene, kaže, nema on pojma. Lepo, Boga mi Šerif. Nemoj mi na Iliju. Ilija je moj dugogodišnji prijatelj, ja njega baš volim i cijenim. Pozdravljam te, Ilija. I smanji pravljenje tih kuća. Ima čovjek pravi 3-4 kuće. Staćeš od tog novca, polako, smanji malo. Ima se, može se. Sve čestitke. E, idemo mi sa pesmom, večeras ćete uživati. Dakle, dragi moji prijatelji, samo lepe pesme. Dozvolit ćete odabir našim gostima, odabir pesama i siguran sam da ćete se lepo provesti. Vi pripremite nekome zence i pićence, a sada Šerif i nova pesma. Izvolite. Da se pozdravim, kako tebe da zaboravim, kad volim te još srcem svim i poslije svega ja ne žalim. I ovo malo duše da ti dam, jer bez tebe ko bez duše sam. Na ovom svijetu život šta će mi, ako pored mene ljubavi nisi ti. Kako noćas da te ostavim, kako da te više ne volim, kad još si ti moj cijeli svijet, zbog tebe živim i umirem. I ovo malo duše da ti dam, jer bez tebe bez duše sam. Na ovom svijetu život šta će mi, ako pored mene ljubavi nisi. Će mi, ako pored mene ljubavi nisi ti.
Šero, izvoli. Malo veći aplauz, molim vas, za ovako velike zvezde. Snežana i Šerif su nam u gostima. Namjerno smo ovo napravili, ovaj preskok, da nam ne bi neko ukrao snimak. Jer je najnovija pesma. Moramo da spomenemo i da kažemo ko je komponuo, ko je pisao. Znamo ko je pevao. Ako nije teško. Ko je komponuo? Malo jeste poteško, ali... Ali dobro, nema veze, bar da se setimo koliko toliko. Saško Nikolić, muziku i tekst, a muziku i aranžmana, tekst je Mile. Mile, da. Mile, legenda, samo Mile. Okay. E, Milan, pardon, pesma, pardon, Milan. Milan da, Saško i Milan zajedno rade već dugi niz godina. Dugo godina rade. Ovom prilikom mi pozdravljamo. Odlična pesma. Ovo si ti. Je li? Baš mi je drago. To je fazon, tvoj stil. Ali, što... Je tako? Kaže se, ne znam da nije moj stil. Nešto baš... A? Dobro, ajde, okej. Okay. Ja sam više za onu varijantu, opraštam joj. Ja volim to reći. U stvari, kad je dobar pevač, teško možeš da mu odrediš stil. Onda je on za svaku pevačku i muzičku varijantu, tako je. Okej, okay. Hvala ti puno, Snežo. Malo pre pesmu koju smo čuli, kako se zove? Robinja. Robinja. Ko je pisao, ko je komponovao tu pesmu? Ja sam tu pesmu dobila od čoveka koji je snimio, koji je u stvari prvenac, kako se to kaže. Dobro. Koke. Sarajeva. I Sarajeva, bravo. Da. I on ti je to poklonio. On mi je to poklonio, hvala mu i pozdravljam ga ovom prilikom. Dopala mi se pesma i rekao, mogu li ja to da presnim? Kako ne, izvoli. Hvala mu, divan gospodin pre svega. I sve čestitke. Večera ćemo uživati uz, rekli smo, dva sjajna pevača, ali red je da spomenemo i prijatelje emisije. Za sve vas koji želite lep osmeh, preporučujem C-Dental Centar. C-Dental Centar će vam izaći u susret tako što će vaše zube srediti, dotirati ili ako imate kojim slučajem malo veće probleme, pa su vam potrebni zubi kao što nosi, dobro sam rekao, vaš voditelj, ha, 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 evo, malo sam se nasmešio, vi se javite C-Dental Centru. Dakle, rekao sam, broj telefona vidite u dnu ekrana, sve na jednom mestu. Dođete tamo i kompletno ste zbrinuti. Vaše je samo da ponesete osmeh kakav god imate, a budite sigurni, posle njih ćete izaći sa najlepšim osmehom na svetu. Veliki pozdrav za C-Dental Centar i normalno, moja preporuka, da im se javite na broj telefona koji ste videli. Idemo dalje, specijalno za sve vas, gde ćete za novu godinu, ja preporučujem, gde biste drugde, nego Piramida kod Zorana Mehaničara. Veliki, veliki spektakl se očekuje u Piramidi i sada, upravo iza mojih leđa, ćete videti koje su zvezde koje će nastupati za vas u toj najluđoj noći. Kumo, ja te molim ovako malo bliže da se vide svi. Što si mene, kumo, izbacila, nije mi jasno. E, kumo, tako, daj mu taj kadar. E, to, tvo, kuma, staj, bravo. Evo, vidiš, šta znači veza? Kad imaš vezu na televiziji, samo tebe slikaju. Kumo, samo mene zumira i gore. Ove pevače zaboravi, evo, vidi. Sve, eto, Žiku, moj kolegu iz Žika Planet, njega može. Dobro. Evo, dakle, videli ste. Adil, Nataša, Nena, Emir, mala Lidija, Lidija i... A ovo sam ja, bravo! I voditelj programa Zoran PHP-a i Žika. Dakle, pozivamo vas da dođete, Piramida je u pitanju, dođite da se družimo, provod fenomenalan, a svi vi koji dolazite, na primjer, iz Italije, Nemačke, Francuske, ima Zoran i smeštaj. Sobe su rezervisane, sve u Piramidi, lepo dođete gori, stuširate se, siđete u bademantilu dole za novu godinu. Možete u pižami. Pidžama party. E, dakle, veliki pozdrav za sve njih, a večeras kao i svake srede. Za moj izgled, mogu slobodno da kažem, u pitanju je butik visoke mode. Pogledajte ovo kako vaš voditelj izgleda. U pitanju je Exclusive Men, dakle, trgovinska radnja, butik visoke mode. Jurija Gagarina 149A, lokal 18, glavni hodnik prizemlje, tržni centar Piramida. Broj telefona vidite, pogledajte sad ovo, pogledajte ruku sad kod gospodina, vežbalo se, ima se, može se, op, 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 ok. E, dakle, broj telefona je 063-282-387. To je moj drug Pera, Peki, legenda, evo, kamera ide na njega da se vidi čovjek kakav gospodin. Pogledajte kakav gospodin, gospodin. Peki, pozdrav za tebe. Moja preporuka, svadba, nova godina, odete, uzmete odelo komplet, na lutki imate ovako ili kažete, hoću ono što ima Peja.
i reši problem. I cipele, sve dobijete. Sve dobiješ tamo. Sve. Evo, jedna vizitka za tebe, šerife, i popust 26%. Ja dajem ovih 6, a čovjek daje 20. Nema više, nema više, nema više. Koliko mogu, toliko je, koliko, pruži se koliko ti je organ dugačak, razumiješ? Pa dobro, ima se, može se. E, okej, okay. Ajmo mi večeras da pevamo, što manje da pričamo. Orkestra Dragana Ćirkovića Ćira je tu, svake nedelje sa Leon Kiš. Neće da napusti Leo Kiš, pozdravljamo Leo Kiš. Zašto bi je napustio? Pa mislim da dođe malo kod mene, čovjek. Pa evo, došao je, doveo, ja sam ga doveo. Ti si, e, to sam hteo da čujem. Snežo, znaš kako, ti si Ćira strikto... je moj pobratim, ja tako. Sam, sarađujem sa njim. Koliko Ćira ima? 20 godina i više. Dobro, nećemo više, neka bude 20. Da, dobro, 20. Ove, i zaista, kako reče šerif malo pre to, ja mogu reći i za, znači, mi do duše svađamo se, to ne mogu da kažem, se ne svađamo. Dobro, ali, minjate ove, mišljenja. Ali, to je borba mišljenja, da. Da. A, ono što mogu reći to je da mi je zaista uvijek zadovoljstvo kad on stoji iza mene da pevam, opuštena sam i ne razmišljam, znači, naravno. Postoje još muzičara i kolega za koje mogu isto reći, ali nekako je Dragan Ćirković Ćira ipak prvi koga mogu u ovom kontekstu pomenuti. I ovom prilikom se zahvaljujem Ćiru i tebi i tvom orkestru. Ćiro, sad podignite cenu. Dosta je bilo. Nema više nova cena. Okay. Okay, i naravno, nadam se da ovo neće biti posljednje pojavljivanje na televiziji, ne, zajedničko pojavljivanje. Tamo posla, ja vas, kad tebe Snežo pozovem, i Ćira dolazi, i šerif. Bez vas dvoje, nema šans. E, misliš, ajmo mi sad da pevamo. Siguran sam, ajde da pevamo mi i da mi ajde. Uživamo. Snežo, izaberi pesmu koju god želiš. Evo, oni su sve odabrali. Večera će vaše veće. Vaše veće, uživaj. Sve su odabrali, ja samo da. Bravo, samo da uživamo. Ajmo. Čuvaš me, umana duša.
potpuno. Hvala. Hvala. Sve čestitke. Idemo dalje sa emisijom. Dosta poruka dobijam, dosta naših gledalaca nam se javlja. Ja ih sve pozdravljam, ali sada preporučujem da čujemo Starac i more od Šerifa. Ako može. A mi kažemo, a što ne bi moglo? Ili koju god ti želi, slobodno. Mogu ja... Slobodno. Mogu ja prije svega da kažem za... Aha, da kažem za Ćiru, slobodno. Što ga izbjegavaš? Ne, ne, izvini, nisam znao da ćeš, da želiš da... Ćiro, ja smo 40 godina... A Ćira inače ima 42. Pa šta je sad? Pa 40 godina se znate, nije te znao čovjek 2 godine. Čako? Neće da laže, neće da laže. Mora se malo... Tome je ona govorio da kažeš, reci da znaš Ćiru 40 godina. Ćiro je moj prijatelj, saradnik, o njegovoj umjetnosti neću da komentarišem. On to pokaže na sceni. Gdje god radimo, on je vrhunski stvarno. I on i sve njegove kolege koji su sa njim, ja ih ovim putem pozdravljam i želim da kažem da često radimo zajedno. Bravo, ajmo muzika, idemo sada, bravo. Do jutra otiću znam, sve radiš da do toga dođe, više ti nisam vrat, više ti nisam ispod kože. Do jutra otiću znam, sve radiš da do toga dođe, više ti nisam vrat, više ti nisam ispod kože. Hej, kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kad vrata otvoriš. Kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kada me poželiš. Jutra otiće zna, sva svjetla u sobi pogasi. Više ti ne treba ni da, više ti ništa ne znači. Do jutra otiće zna, sva svjetla u sobi pogasi. Više ti ne treba ni da, više ti ništa ne znači. Hej, kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kad vrata otvoriš. Kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kada me poželiš. Sve čestitke, sve
čestitke, sve čestitke. Izvoli, pridruži nam se. Ćiro, Boga mi, lepo su te ishvalili. Drugarstvo, prijatelj, 40 godina. Pa znate se... Pa, ja sam čovjeku samo napomenuo da bi mogo da kaže da se znate dobro. Pa šta bi vi drugo pričali da ja to nisam rekao? Ajde sad. Šta bi vi sad pričali drugo da ja to nisam rekao? Mogli bi, na primjer, da pričamo... Mogli bi, na primjer, da pričamo, Ćiro, koju pesmu od Snežane Đurišić najviše voliš? Tu pesmu kreni. Ajde. Ajde. Evo. Hvala. Bravo. Hvala.
Sve čestitke. Hvala. Sveža, moram da te pitam, koju voliš šerifovu pesmu? E, znaš kako lepo ti je odelo? Hvala, hvala. Ekskluziv, ekskluziv. Da. E. Koju ja volim da. Njegovu. Sad mene zanima koju ti ja voliš. Ja sam malo pre rekla, ja volim onu, opraštam joj. Jer ja mislim da ljudi vrede onoliko koliko radiš? Mogu pa da oproste. Što to radiš? Pa smo se dogovorili da nećeš. Pusti ne. Da, nema, neka nema dama tu ima dogovor. A ima i ova još jedna koju baš mnogo volim. A to je? A to je ono, rodi me majko ponovo. A jao. Kad bi to moglo. A? A što ne bi moglo? Ajde, može samo jedna strofa za tebe, specijalno. Može. A drugu za publiku. A drugu za publiku. Pusti publiku ovo. A ja ću drugu za njih ćemo nešto drugo. Može. Ćiro, majstore. Ajde, ajde. Oči moje lijepe, Garanja. Dakle, večeras uživamo samo u lepim pesmama koje biraju za vas naši gosti i naše zvezde. Prave, adekvatne pesme. Ja se stvarno izvinjam, ja sam, imam razlog što sam veseo. Danas... A to ćete reći poslije emisije. Važi. Ja sam sam lepdim, lepdim. I treba tako. Podeli to sa gledalcima, zašto? Pa što ću ja njima govoriti kakve ja probleme imam? Zato što su oni naši gledalci. Šta ću ja reći, kakve probleme ima čovjek? Čovjek ima probleme pa je veseo. Okej, dobro je lepo kad čovjek ima probleme. Idemo! Sluša. Šta? Grlo sluša, nema dalje. E, dobro. Mladost. Vidi kakav glav, vidi kakav glav. 40 godina, alo. 40 godina. Bravo, bravo. E, hajde onda sad neku za publiku. Idemo, idemo. Ajmo nešto. Ajmo nešto za publiku sad. Da, za publiku. Zašto si ote pod prozorom mojim čekaš da ti vrata otim? Zar ti nije žao da mi budiš majka? Kući doći. Pusti me već jednom, pusti me kroz život, idem sam.
još jednom pusti me kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam, sve ti ostavljam. Čije bijele čekale su tebe da te vode. Otišla si s drugim, a nisi ni znala da ćeš opet. Život idem sam.
dobro. To je grandova publika, nema, to se zna. Hvala vam. E, moram da nam pustiš kad pričamo malo da nas čuje publika, slobodno, nema veze, nek se čuje ovde, ovde nas pusti da čuju. U nedelju, Ćiro, beše Beč, tako, za koleginicu. Koleginice, u nedelju Beč, pripremi se, imaš... Eto tezga da vole. Znači, striktno su zahtevali tu crvenu na radost da obučeš i ovu pesmu Kleo se kleo, kleo se kleo. Dakle, Ćiro, imamo novu koleginicu, pa je oči se babu razvore. Vidiš šta je sreća? Si vidio? Da ti kažem iskreno, mnogi su iz tvoje emisije izašli kao pravi pevači zvezde. Evo, vidiš koliko je svet mali. Samo da ne poludi sa cenom u početku. Samo da nam ne udari visoku cenu. Neće. Dobro. To ne ide odmah visoka cena, prvo polako onako. Sjajno, dobijam dosta poruka. Molim te, Snežo, traže pesmu Kaluđere. Pesma koja je neverovatno, ali posle Kamionđija toliko doživjela, mogu slobodno da kažem, uspeh u zadnjih, pa ajde, 5 godina. Vaskrsla. Posle zadnjih 5-6 godina. Jeste. Ako može. Naravno da može. A što ne bi mogla? Idemo, izvolite. Puno pozdrava od našeg zajedničkog prijatelja i druga, Herkulesa iz Pariza. Pozdravlja nas sve. Hvala, pozdravljamo i mi njega i sve naše prijatelje u Parizu. Obzirom da dugo godina radimo tamo i Šerif i ja i orkestar Ćirin, zajedno sa Ćirom, naravno, poznajemo puno ljudi tamo i puno ih pozdravljamo ovom prilikom. Pozdravljamo ovom prilikom, Šerife. Zamolili su pesmu Ako može, nisam te ponizio, a mi kažemo, a što ne bi moglo? Moramo za Pariz. Moramo za Pariz.
tako umriješu ti dušo. Zašto tako, zašto tako umriješu ti dušo mla. Pa nek me ubije noć ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan ako sam griješan bio. Nisam te ponizio. Pa nek me ubije noć ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan ako sam griješan bio. Nisam te ponizio. Zašto priče, zašto laži, nisam griješan, ja to znam. Zašto priče, zašto laži, nisam griješan, ja to znam. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Sam griješan bio, nisam te ponizio. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam griješan bio. Nisam te ponizio. Dragi moji prijatelji, stvarno sam dobio milion poruka na profilu Pesma za dušu, milion poruka na mom profilu, milion poruka privatnih, ali, nažalost, privatne ne mogu da čitam zato što nećemo zloupotrebljavati. Ja ću jednostavno... Aj, nije u redu. Ja ću jednostavno da ne zloupotrebljavam, nego jednostavno da poželim jednu pesmu koju ja posebno volim, a ti, Snežo, je pevaš. Ona se zove Sve je prošlo među nama. Hvala, Pejo. Evo je. Cemol. Thank you.
Hvala. Znežo, vidi kakav aplauz, kakav pozdrav. Imaš dosta pozdrava iz, rekao sam, širom Evrope vas pozdravlju. Damir Matejić iz Beča. Veliki pozdrav, kaže, za dve muzičke institucije. Hvala. Damire, hvala. Veliki pozdrav za tebe. Pozdrav za, za sve ljude u Evropi, posebno za Austriju i Beča. Damir se nalazi u 15. bicirku, znate i sami, zatvorena pijaca, ima najbolju mesaru, dakle, moja preporuka da se javite njemu, a ja i Sneža ćemo doći i šerif po jedno 2-3 kile, čisto da ponesemo uz usput, da imamo. Ako mogu, kaže, ako mogu neke pesme koje Snežana voli, a da nisu njene. Oh, hvala. Mi kažemo, a što naravno. Mi mogu, sve može. Naravno, ima jedna koju ovako orkestor će me ubiti, ali dobro, preživeću nekako. Pesma koju zaista puno volim, koju je snimio onaj Acko Nezirović davno, davno, davno i zove se Daleko bilo. Bravo. Ako nešto nije u redu, nemojte nam zameriti. Daleko bilo ako nešto nije u redu. Da, ajde. Jer nismo baš probali. Pozdravljamo našeg Acka, ali dobro. Legendu. Pozdrav, Acko. Ako gleda. Ako gleda. A non stop, a gleda non stop čovjek. Pa mora da gleda. Je moj u opisu posla da prati emisiju Pesmu za dušu. Mora, on je bio i moj kolega. Jeste. Pozdrav za Acka i pozdrav za sve naše gledalce. Idemo. Ajde da probamo. Evo, dogovor na licu mesta. Dakle, na licu mesta dogovor. Pa, evo, dogovorili smo se. Kao da smo na svadbi. Bila bi
prazena, svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu bili ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Da se kajem što sam srce poslušala, svoje snove, svoju sreću ja sam samo tebi dala. Sad je kasno da se kajem što sam srce poslušala. Dragi prijatelji, samo na trenutak da vas zamolim na jednu pauzicu od nekih 6-7 minuta i ponovo se vraćamo da nastavimo s pesmom. Ako može, EPP. Evo, posle kratkog EPP-a želim posebno pozdraviti mog brata Nikolu Reljića Relju, koji se nalazi ovdje u studiju. Molim vas, kamera, pratite me. Moj brat pored mene, inače šampion lepog života i lepih emocija. Brate moj, dobrodošao. Evo, dakle, to je moj brat, Infinitin Dživ, jer tako u pitanju je jedna, mogu slobodno kažem, teretana na zavidnom nivou. I svi oni koji su zainteresovani da lepo žive i zdravo žive, da se jave tebi. Tako je. Mogu te naći na Facebooku, a ko kod tebe trenira? Peja. Naravno. Najveći najzgodniji voj. Hvala, hvala. Ide pesma za tebe od Šerifa. Jedna, ako može, Šerife, a mi kažemo, a što ne bi moglo? Ajmo, Šero, jednu pesmu, izvoli. Gdje su
gdje je ona sada? Godine su prolazile, ali nije nada. Spasit će me ko mi kaže. Gdje je ona sada? Kako je mogla da ode od mene, danima sam gledao prozor njene. Gdje je sad, gdje je sad, gdje je sad, gdje je sad? Pitao sam prozike plave oči gdje su, ja bogatstvo nudio sam. Godine su prolazile, spasit će me ko mi kaže gdje je ona sada. Godine su prolazile, ali nije nada. Spasit će me ko mi kaže gdje je ona sada. Majka obećala, kome li si svoju ruku dala? Kome li si svoju ruku dala? Ko te zoru budi kada mene nema? Za koga ti majka vjenčanicu sprema? Ko te zoru budi kada mene nema? Za koga ti majka vjenčanicu sprema? Srećo moja obećana drugo, srce si mi ispunila tugo. Srce si mi ispunila tugo. Ko te zoru budi kada mene nema? Za koga ti majka vječanica sprema? Ko te zoru budi kada mene nema? Za koga ti majka vječanicu sprema? Pa dole, ne može ti niko ništa, ne može niko ništa, samo da pozdravimo sponzore, sve čestitka za šerifa. Ja kad bi ovako pevao ko šerif, ja ne bi pričao ni sa kim. Toliko bi mi lepo bilo, ne bi pričao ni sa kim, jednostavno. Nisi ti jedini koji tako misliš, a skromnost je vrlina čovjeka. Bravo, e, bravo, bravo. E, okej. Da mi pozdravimo prijatelje emisije, da pozdravimo prijatelje emisije, specijalno se vas C-Dental Center. Dakle, dragi moji prijatelji, ako imate problem sa vašim osmehom, malo ga krijete kao nešto, nemojte da imate probleme, tu je C-Dental Center da vam izađe u susret. Cvićeva 130 ili broj telefona koji vidite u dnu ekrana. Ovo je ekipa koja, malo pre ste vidjeli, to su protetičari, ljudi koji naprave najlepše zube. A ovo su već zubare. Dakle, specijalno sve vas, ovaj prostor u koji mogu slobodno da kažem da pozavide svi svetski centri, a ovo je ekipa, dakle, zubara. Gospodin Vlada je u ovom crnom sakovu, dakle, on je vlasnik. Slobodno se njemu javite i rešite vaš problem. Sve na jednom mestu, to je Vlada,
Dakle, sve na jednom mjestu, dođete i rešite sve probleme. U pitanju je skener koji je 3D, dakle, slikaju vam 3D snimak i nema šanse da nešto ne bude kako valja. Dakle, svaka tačkica se vidi. Dakle, ako se vidi da je bar malo kvaran zub, odmah se rešava sve u C-Dental centru. Veliki pozdrav za njih i normalno preporuka svima vama da ne krijete više osmeh, smejte se od srca. Evo, pa ja se nasmeo baš. Evo, okej. Za novu godinu, gdje ćete? Normalno, Piramida i Zoki Mehaničar, veliki pozdrav za njega. Evo, to je ekipa koja će biti sa nama u novogodišnjoj noći. Odabrana ekipa, program će voditi moj kolega Žika i ja. A, da krenemo, da predstavimo. Velike zvezde, dakle, Adil, Nataša Matić, Nenad Đurović, Emir Habibović, Lidija Janković i momak Veseljak. Veseljak. Moram se setiti kako se zove, a on se zove Kurtić. Dakle, pravo odabrana ekipa. Kurtić se, da, prezime Kurtić. Ne, Dušan Kurtić, ne. Ovo je Dušan. Ne, kad ih ima ko braća Bajić, ko zna koji koji. Eto vidiš. Ok, dakle, veliki pozdrav za sve njih. Narode, da, ako slučajno živite širom Evrope, javite se ljudima od poverenja, a to je u pitanju Zora Mehaničar, ili daj malo kumo na telefone. U pitanju je Saša i njegov brat Raša. Dakle, možete slobodno da se javite na broje telefona koje upravo sad vidite. Ovo je Saša, broj telefona, a pored kumo idemo, ovo je drugi sin Raša. Broj telefona, šerife, skratio si broj telefona. Ali okej, nema veze. Da, i za moj izgled moram da pohvalim stvarno Exclusive Men, tržni centar Piramida, veliki pozdrav za sve njih, druga Pekija, vlasnika, dakle, visoka moda, diktiranje ispred vremena, za sve slobodno možete se javiti. Kako da ne, ceo orkestar 26%. Popusta, 26 popusta. Čovjek, da, čovjek daje 20, a ja 6, ja 6. Tako da nije problem. Dakle, reše problem. Tržni centar Piramida, glavni ulaz, dakle, glavni hodnik, treći, četvrti sa leve strane, Exclusive Men, dakle, visoka moda, narode, da izgledate tip top. Što da brinete, što sekirate, kažete, oću onako kao pogledajte košuljicu, pogledajte leptirku, sve ima, pojas, pantalone, sve. Snežo, molim te, gde si za novu godinu? Hotel Falkensteiner u Beogradu. A onda... Pozivaš? Naravno, pozivam. Sve na lepo druženje. Pozivam ljude da dođu, da se lepo provedemo, da dočekamo novu, da ispratimo ovu staru sa verom da će, i nadom da će sljedeća biti bolja. A onda, pazi, 11. pevam u Torontu, 11. januara 2020. Jeli? U Torontu to je Kulturno-srpsko društvo Oplenac, a 13. pevam u Beogradu Hotel Majdan. Znači, isto januara. Idemo do Toronta i vraćamo se... Odmah. Pa dobro. Pa da. Okay. Blizu je. Moram da te pohvalim da kažem da moja kuma Danijela iz Kopenhagena kaže za novu godinu pre par godina. Kada tako? Smo bili jeste, kod nje. Da. Bili smo kod nje. Fenomenalno kaže tako je lepo bilo i tako smo se lepo proveli da sve čestitke. Hvala. Molim te za sam kraj jedan splet sa tvoje strane. Šerife, što se tebe tiče nova godina? Supruga moja, ja njoj pjevam. Da. Blago. Bravo. Šerif neće da otkrije. Dakle, ili još i u pregovorima. Još i u pregovorima. Mora da je cena... Inače, ne voli moju muziku, ali ja ću njoj pjevati. Mora da je cena malo jača. Spusti bar jedno 20 evra niže. 26%. 26%. Šalim se, pjevam na jednom trgu, ja ne volim to reklamirati. Dobro, opošteno i to. Ok. Sveža, jedan splet sa tvoje strane nekih lepih pesama i da se polako rastajemo. Ajmo! Kad si mu zavet dao,
ću se tamo gde najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica. Tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica, pa mi srce leti kao da je ptica. Tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Gde me moja mila majka nasmejana čeka, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti sa moje strane. Dragi moji prijatelji, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pesmom za dušu. Siguran sam da ste uživali, jer ovako dve zvezde velike, mogu slobodno reći, kao što su rekli, dve muzičke institucije na jednom mestu dobiti može samo emisija Pesmom za dušu. Stoga, dragi moji gosti, hvala vam puno. I velika zahvalnost orkestru Dragana Ćirkovića. Ćire, ako može jedno kolo, molim vas, za kraj. Violina, ako može jedno kolo za kraj, ali neki vaš šov, ono, naš ludilo. Ajde, da padamo u nesvest. Laku noć i prijatno, a vi možda igrate.